Nekako mi je, prvo svidjelo mi se što je više serija o mladima, jel tako, i nekako ima neki, ima neku vedrinu, ima neku radost, i eto, tako da to je bilo nešto što sam poželjela da radim. Mihajla je malo pre rekao da je najbolji savjet koji ste mu dali, savjet da se najbolje glumi kad se u stvari ne glumi. Da. Koliko je lepo raditi sa novim mladim glumcima i učestvovati u njihovom nekom afirmisanju? Pa ja imam tu divnu priliku da sada i u ovom pozorištu u kome sam, u Beogradskom dramskom, radim sa jednom potpuno novom generacijom koju ranije nisam imala prilike da sretnem, i moram priznati da mi njihova energija i njihova strast i ljubav prema ovom poslu stvarno onako pomaže da se ja zaigram kao nekad, tako da mislim da je to sve nešto gde na izgled izgleda kao da će oni nešto dobiti od nas, a u stvari mi od njih dobijamo jako puno.